Sad sam tek u manjini, nalazim se u lepom ženskom društvu. Da, zato što naredni minuti posvećeni su modi i sa nama u studiju je i kreatorka Ivana Mrđa i njeni modeli, preslatke devojčice, inače ćerke naših proslavljenih fudbalera. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naći. Eto, hoćemo da predstavimo Tara, Srna, Nina, Manja i Monika. Manja i Monika. Koliko imaju godina devojčice? Evo ona najmlađa. Evo, kad ti sve kažu, 6, 2, 5, 4. Nina, koliko ti imaš godina? 2. Nina ima 2. Ti 5, super. Ti, Tara? 5. 5. Do. 5 i po, pa dobro, ti si najstariji od ovdje, je li tako? I ja imam. A, i ti imaš 5 i po, dobro. Ivana, kako se snalaze ove naše manekenke? One su sjajne. Verovali ili ne, bolje su nego velike manekenke. Mnogo bolje, mnogo smešnije, mnogo slađe, sve. Dobro. Sad hoćemo da predstavimo čiji su ćerke u studiju. Može, naravno. To su sve slatke devojčice. Naravno. To je moja Srna, to je Tara, ćerka od Valera Jestrovića, moja Nina, Manja, Monika, ćerka Danijela Karić. Dobro. Sada, Fali nam naša Mila, to ja uvek moram da pomenem, moja mala kumica Mila Krasić, ona je sad u Banja Luci, ali gledat će nas. Tu je mama. I mame nam fale. I mame fale. Dobro. A reci mi, zašto si se baš odlučila da praviš odeću za decu? Rad sa decom je divan. A meni kako se Srna rodila, ona mi je postala inspiracija u svakom smislu, tako da ja često kažem da ja ne umem za odrasle da napravim garderobu. Ne samo za decu i samo za devojčice. Samo za devojčice, da. Dobro. Sada, reci mi, Nina, hoćeš da prošetaš, da pokažeš šta je to što imaš na sebi? Ajde da vidimo kako ti to izgledaš. Ajde, prošetaj se. Ajde kao prava manekinka, Nina. Evo, možeš tu. Ajde, Nina. Tu jedan krug i onda dođi do mene. Hoćeš? Idi tamo pa se vrati. Dobro, dođi. Ivana, koji su materijali u pitanju? Pa ja sam se trudila da budu materijali koji će deci biti najpre prijatni i da sve bude vrlo kvalitetno, tako da od svile, sad imamo i kožu, pamuka, sve zastupljeno. Hoće neko od njih bar da se prošle? Hajdete sve. Ajde, Srna, ti će najstarija. Monika hoće. Evo, ona je naša manekenka, pogledajte. Držim ti torbu, izvoli. Jao, kako si mile, bravo. Sada gledaju i baka, i deda, i mama, i svi. Svaka čast. Divna si. Hvala ti puno ljubavi. Divna si. Odi sad kod svoje Ivane. Srna? Hoćemo i tebe da vidim. Ajde i ti, Srna, prošeta. Ajde sve, devojčice. Ajde vas dve zajedno. Evo i Nina, sad se ohrabrila i Nina. Ajde, Tara. Ajde. Da vas vidimo kako izgledaju. A reci mi, kakva je potražnja za ovim modelima? Se prodaje? Prodaje se, zaista ja sam iznenađena i mnogo bolje nego što sam očekivala. Ja sam to više iz ljubavi uradila, a kad imam ovako neke dobre povratne informacije, onda mi je još draže. A reci mi, praviš već novu kolekciju? Da, spremam novu kolekciju za zimu, jer već moramo da se vraćamo i kod tatu u Švajcarsku, tako da sam onako već krenula s tim pa završavamo. Dobro, pa nadam se da ćeš praviti za dečake, bilo bi šteta da sada stvarno samo da devojčice budu privilegovane. Naravno. Dobro. Hvala puno, Ivana, na gostovanju. Hvala. I hvala i vama, lepotice. Evo, Nina se tek sada oslobodila da prošeta. Da. A mi nastavljamo dalje. Sad ćemo da vidimo još jedan prilog. Dođe. Ona voli mene. Etiopijska gusenica, koja je komad nakita star 200 godina, napravljena u Kini početkom 19. veka i ova stonoga od zlata i rubina u sebi ima satni mehanizam, tako da se pomera, a sada i ponuđena na aukciji. Očekuje se da će biti prodata za najmanje 200.000 funti.